Srećan Božić, luzeri! Sklanjajte te prljave ruke s mene. Hajde, ulazi u ostavu. Oplatit ćete mi za ovo. Htjela si da nam upropastiš praznik. Na ovom kampusu neće biti praznika. Sve je spremno, uključite ga. Da, samo trenutak. Mandy, je li Jelka već došla? Ne još. Mandy, jel razumeš da je uskoro nova godina, a mi nemamo Jelku? Moramo da imamo Jelku. Znam, Stef, prestani. Nije mi prva nova godina na kampusu. Mandy, da sam znala da nećeš obaviti posao kako treba, sama bih naručila Jelku. Tinejdžeri sa kampusa ti neće oprostiti. Halo, Čak. Jel stigla Jelka? Da? Pa zašto onda nije ovde? Hajde, brže. Zašto ja moram da budem glavna za sve? Bliznakinje, evo vaših novogodišnjih koktela. $3. Luzeri, zar ne mislite da vam je kiosk postao malo previše skup? Ako je previše skupo, pronađite nešto što vam odgovara. Da, niko te ne tera da kupuješ hranu ovde. Pljačkate tinejdžere tim cenama. Dobro, momci, moram da odem po praznične lunchboxove. Nemojte da jedete kolače, razumeli? Da, gospodine. Nova godina i Božić su mi stvarno omiljeni praznici. Moja baka mi je obećala Sony PlayStation. Baš imaš sreće, Dilane. Moja baka mi uvek da čarape. Prestani da jedeš kolačiće, Goofy. Ponka će ti napraviti novu porciju kada se vrati. Wow, danas dostavljam u kostimu. I svi će misliti da sam pravi Deda Mraz. Da, jedina razlika je što Deda Mraz daje za džabe, a ti sve naplaćuješ. Da, i preko toga tražim bakšiš. Up, nova porudžbina. Baš imaš sreće, Bubble. Prestani da jedeš, Goofy. Samo malo. Nice, nemoj još da uključuješ svetla. Još nije gotovo. Okej, važi. Moon, jel ti voliš Božić? Ne, ne zanima me. Zar nećeš pisati pismo Deda Mrazu? Poslednji put sam mu napisala pismo sa 6 godina. Ja ne verujem u Deda Mraza. Sve je spremno, možeš da ga uključiš. Da, samo sekunda. O moj Bože, šta se dešava? Moon, upomoć! Nice, izvuci iz utičnice. Zar ne vidiš da ih je struja udarila? Da, čoveče. Ne mogu, pozvaću Čaka u pomoć. Hej, Moon, on je stvarno verovao da nas je udarila struja. Novogodišnja dostava. Poručite ekspresnu dostavu i ostavite neki bakšiš. Vaša porudžbina. Kakao od jagode sa marshmallowom. O, super, Bubble. Za tebe, Kamil. I za tebe, Puzzle. Čoveč, ovo je ukusno, Moon. Želiš da probaš? Ja mrzim kakao, pogotovo sa marshmallowima. U redu, društvo, odoh ja. Ej, a da ostavite neki bakšiš? Evo, izvoli. O, ceo $1. Niko mi nije toliko nikad ostavio. Ej, momci, ste super. Pisao sam Deda Mrazu pismo da me iduće godine stavi u vaš tim. Ovde, Čak, brzo! Šta? Gde? Zar ne vidiš, Kamila i Puzzle je udarila struja? Jel vas udarila struja? Ne! Nice, ako se još jednom šališ sa mnom, odmah te šaljem kod direktora, razumeš? Razumem. Zdravo, Leija. Šta vam treba? Devojke i ja smo odlučile da želimo da te primimo u naš tim i postanemo najbolje drugarice. Aha. Šta? Je li ovo neka šala? Ne, stvarno želimo da postanemo bolji ljudi i da te primimo u naš tim. Leija, uskoro će Božić, a Deda Mraz ne daje poklone lošim devojkama. Da, želimo da budemo dobre da bismo dobile poklon od Deda Mraza. Hajde da ostavimo sve svađe u prošloj godini i započnemo novu, lepo kako dolikuje. Ne verujem šta čujem. Nešto ste naumile, zar ne? Leija, ozbiljne smo. A da bismo ti dokazale naše prijateljstvo, pripremile smo poklon za tebe. Poklon za mene? Pa dobro. Šta je to, kapa za kupanje? Aha, idi okupaj se, devojko Leija. Voliš da se kupaš na kampusu, zar ne? Samo ne zaboravi da zaključaš ovaj put. Vi idioti. Dobro, pripremit ću ja za vas svoj poklon. Platit ćete mi za ovo.
Jelka je ovde, Mandy. Šta je to čak? To je novogodišnja jelka. Zar nikad nisi videla? Vidim da je to drvo čak. Nisam slepa, ali zašto je tako malo? Ali dostavljač mi je dao ovo. Zar nisi mogao da kažeš kuriru da ovo nije naša jelka? Naručila sam 3 metara dugačku jelku, ne ovo. Zar misliš da smo neki patuljci? Koliko sam iznervirana. Okej, Mandy, moram na posao. Moram da čuvam kampus. Šta kažete za moj kostim? Zar nisi mogao da smisliš nešto kreativnije, Dance? Da, oblačiš se kao Irvas svake godine. Pa zato što nema drugih kostima, sve je rasprodato. Ti si baš Irvas, Dance. Ma ti si Irvas. U redu, zaboravi. Sada moramo smisliti neke poklone za naše devojke. Dođavola, Benz, ja nemam više novca. Sve sam potrošio na ovaj kostim. Nemaš više novca, a? Ti nikad nemaš novca. Gde je moja poručbina? Poručio sam toplu čokoladu pre sat vremena. O, vilenjak. Zdravo, košarkaši. Srećni vam dolazeći praznici. O, zdravo, Novajlio. Novajlio, kako ti se čini moj kostim Irvasa? Baš je cool, jako je zabavan. Hej, Benz, mislim da će opet početi sa onim pustite me u tim, ja sam dobar igrač. Pa jeste li razmislili o tome? Hoćete me primiti u vaš tim? Ne, nećemo. Nisi nam potreban. Sačekaj, Dak, možda će nam biti potreban. Primit ćemo te ako završiš jedan zadatak. Nema problema, samo recite šta da uradim. Uradit ću sve kako bi me vi primili u vaš tim. O, zdravo, Moon. Zdravo, Lea. Tražili su mi da ti dam ovaj poklon. Poklon? Za mene? Da, za tebe. Ko ti je rekao? Pa to je anonimno. Pufna za kupanje? Jesi li poludeo? To nije od mene, Lea, kunem se. Srećan Božić, luzerko. I ne zaboravi da se okupaš i da se snimiš i pošalješ svima u kampus chatu. To je to, same ste tražile ovo. Dobit ćete vi svoje. Mandy, gde je jelka? Uskoro će Nova godina. Ne možemo da proslavimo Novu godinu bez jelke. Evo vaše jelke. Mandy, šta je to? Zašto je toliko malo? Zar misliš da smo mi patuljci? Kako bih ja znala? To je ono što je kurir doneo. Mandy, jel kapiraš da si izneverila ceo kampus? Tinejdžeri će ti baš reći hvala. Prestanite da se derete. Reći ću Čaku da iseče neko drvo. Zar baš mora da bude kupljeno? Mandy, ne možeš da sečeš drveće. Zar nisi to već naučila? Onda moramo da proslavimo bez jelke. Preživeće oni. Halo, studio za dekoraciju? Potrebna nam je jedna jelka, odmah. Velika i već dekorisana. Koliko? Stef, drvo će koštati $500. Čoveče. Dobro, donesite, ali brzo. Toliko o administratoru. Ja imam mnogo više obaveza. Božićna dostava. Poručite ekspresnu dostavu i ostavite bakšiš. Košarkaši, vaša poručbina. Hej, Deda Mraze, pa gde si bio do sad? Zašto moram da čekam čitav sat zbog tebe? Imao sam puno poručbina. Uskoro je Božić. Svako želi sve što pre. Da, ali nama moraš dostaviti prvo. U redu, društvo. A kakav je to zadatak? Spreman sam. Sačekaj, zar ne vidiš da grdim ovog dostavljača? Ok, od sljedeće godine prvo dostavljam vama pa svim ostalima. A jel dobijam bakšiš? Da, baš. Jel vidiš ovo? U redu, zaslužio sam. Inače, košarkaši, napisao sam Deda Mrazu pismo da me prebaci u vaš tim sljedeće godine. Kako kažu, nova godina, novi početak. Samo sanjaj. Čak ni ja nisam u njihovom timu. Šta ti misliš? Ućuti, Novajlio. Znači ti hoćeš novi početak, Bubble? Da. U predstojećoj godini? Da. Sećaš se naše novogodišnje tradicije? Ne. Pa da te podsjetimo. Hej, društvo, kuda me vodite? Društvo, što se ovdje dešava? Društvo, nemojte, imam posla puno. Imam puno poručbina. Predomislio sam se, ne treba mi novi početak, sviđa mi se ovo. Srećan ti Božić, luzeru. Moroni, zašto me svake godine bacaju u sneg? Wow, dobro.
Pažljivo, momci, nemojte da polomite jelku, veoma je skupa. Znači imamo novu jelku. Super. Da, čak nova. I platile smo je našim novcem, zato što je tvoja Mandy naručila previše malo drvo. Ne, hobiti. Novajlio, sad imaš samo jednu šansu da se pridružiš timu i morat ćeš to uraditi besprekorno. Ako to ne uradiš, zaboravi da uđeš u naš tim. Zauvek. Društvo, uradit ću to. Gledajte se da hoću. Evo, uzmi ovo. Hej, čak, šta ima? O, Novajlio, šta sad ti hoćeš? Došao sam da ti poželim srećan Božić. Čak sam ti nabavio i poklon. O, super, čestitaj mi. Srećan rođendan, policajče Čak. Jesi li poludeo? Hladno je. On je to uradio. Budi miran, Novajlio. U redu, Novajlio, uhapšen si. Zar ne shvataš šta si uradio? Odmah te vodim kod direktora. Ma hajde, samo sam se šalio. Hold up, I am on my way. I'm in my Srećna nova godina, kampuse! Jej! Društvo, samo da znate, Amina i ja smo poručile ovo drvo zato što je neko naručio jelku za patuljke. Stef, prestani da se praviš važna. Ne, neću, potrošili smo mnogo novca. Dak, pa ne razumem, gde je tvoj kostim? Odlučio sam da podržim Densa i da i ja postanem Irvas. Čoveče, kakvi Irvasi. chillin' and having a good Društvo, uskoro će nova godina i znam da imamo puno poklona. Da! Onda predlažem da se igramo Secret Santa, da vidimo ko je dobio poklon od koga. Da! Hej, Dilane, nadam se da ja dobijam Oliviju. Ne mogu da dočekam da joj dam poklon. Dobro, društvo, sada će svako od vas napisati na papiriću ime osobe koje će napraviti poklon. doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas. Hej, Benz, pogledaj. Jelka je nestala. Čoveče, stvarno, Jelka je nestala. Gde je Jelka? Jel čujete to, društvo? Dolazi sa ulice. Žele Božić, ha? Evo im ga Božić. Da vidimo kako ćete proslaviti praznik bez jelke. O, čoveče, Lija je ukrala našu jelku. I baca je u smeće. Dobro, Jelko. Moramo je zaustaviti. Sklanite te prljave ruke s mene. Ulazi u ostavu. Oplatit ćete mi za ovo. Želela si da upropastiš naš praznik. Zašto si bacila našu jelku u smeće? Neće biti praznika na kampusu. O da, bit će žurke na kampusu. Društvo i ja ćemo si igrati Secret Santa, a ti ćeš biti ostavljena bez poklona. Da, sedećeš ovde sama i razmišljati o svojim postupcima, devojko Leija. Otvorite vrata, tužit ću vas direktoru. Društvo, ako se pitate ko je dobio poklon od koga, onda lajkajte video, subscribeujte se na kanal, kliknite zvonce i očekujte nove epizode. I ćao svima! Say no